Pa dobro, budala nikog nije povredila, samo je podigla, samo je podigla nivo slobode, razumeš, slobode da neko može da skine gaće i da se okupa go. Ko je od vas to radio večeras? Svi ste skočili, obučili, a gde ste jebote? Evo, sad skine go. Evo budale. Hoće ga stavim na sto, vidi ga. Evo, ovako stoji. Hoće neko da ga pipne. Hajde. Hajde. Pa gde ste, b***ov, ja bater? Gde ste, p***ke, b***? Nemoj, Peđa, b***. Pa idi, bre, nego to nešto radijate, čače, plaše. Sranje, Peđa, ne pravite sranje, to nije za vaše godine.